Izložba fotografija i ovo je Srbija donosi dokumentarnu belešku o srpskim selima. Autor Zoran Cvetković kaže da je scenografija u svim selima ista. Zatvorene škole, zadružni domovi, oronule kuće sa starcima koji ipak i dalje neguju svoje bašte i cveće. Obišao je oko 200 sela i napravio 15.000 fotografija. Kaže, nije mu cilj da prikaže šta je porušeno, već šta je ostalo od sela u poslednjih 50 godina. Namještajući ovu postavku ovde u arhivu Vojvodine, komentar je bio da li bismo mogli neku od tih fotografija gde su umrlice da sklonimo. Nažalost, ne možemo. Svi javni objekti puni su umrlica, pretežno su stariji ljudi, dece uglavnom ima vrlo malo. Izložbu je podržala Srpska akademija nauka i umetnosti. Njen odbor za selo već nekoliko godina uz podršku vlade organizuje male poljoprivrednike u zadružne saveze kako bi opstali na tržištu i kako bi se sela oživela. Formirali su i nacionalni tim za preporod sela Srbije koji je pripremio nove preporuke za njihov opstanak. Napravili jednu praktično knjigu od 20 strana, imam je ovde, u kome je dato šta treba učiniti da promenimo stanje u selima Srbije. Preporuke SANU-a trebalo bi da koristi novi saziv vlade Srbije u radu na oživljavanju srpskih sela.